Dragi prijatelji, večeras ću vam ispričati jedan slučaj, zapravo jednu čudnu priču koja je na mene ostavila veoma jak utisak. A slobodno mogu reći da je to jedna od najčudnijih priča koje sam obrađivao odavde iz zemlje Srbije. I mnogo toga je u celoj ovoj priči misteriozno, čudno i meni neshvatljivo. Na kraju same emisije zamolit ću vas i za pomoć. A zašto? Zato što ja nemam pravi odgovor i pravo rešenje za celu ovu priču. Ova priča počinje 2007. godine u Negotinu. U jednoj tehničkoj školi, znači jedan nastavnik drži svoj čas i u tom trenutku zvoni njegov telefon. Nepoznati broj. On se javlja, kaže da, kaže, gospodine, hteo bi da se upoznam sa vama, ovde je inspektor Petar. I sada nastavnik kaže, dobro gospodine, o čemu se radi, ovde je nastavnik, taj i taj. Kaže, dobro, vi ste sada na času, kaže da, molim vas izađite u hodnik. I kada je ovaj nastavnik izašao u hodnik, odmah su ga inspektori kriminalističke policije iz Bora startovali i uhapsili. Stavili su mu lisice. On je bio u šoku. Kaže, imamo nalog istražnog sudije da vas privedemo u SUP Negotin. Molim vas, ponesite sa sobom sve stvari. Telefon, lična dokumenta, ključeve od automobila. I to su i uradili dok su ga privodili, iako je ovaj bio zaprepašćen, ne znajući šta se zapravo dešava. Uzeli su i njegov automobil i zajedno svi skupa odlaze u SUP Negotin. Čim su priveli ovog prestravljenog nastavnika u SUP, počela je u prisustvu istražnog sudije i obrada ovog čoveka. Istražni sudija ga pita, gospodine, da li je ovo vaš telefon? Kaže da. Od kada ga imate? Pa kaže od jutros. Kupio sam ga od našeg domara Deska. Kupio sam ga zato što mi se sviđao. Desko mi je ponudio telefon i rekao mi je, imam dobar telefon, da li si zainteresovan da ga kupiš? I kaže, čovek, kada sam pogledao telefon, zaista je bio nov, lep i dopao mi se. Pitao sam ga koliko to košta, cena je bila za mene sasvim prihvatljiva, dao sam mu odmah novac i stavio sam moju karticu u taj telefon pre nekih 2 sata kako bi ga isprobao. I eto, pozovite njega, on može da vam to posvedoči. I istražni sudija mu je rekao, dobro gospodine, sada ćemo vidjeti šta kaže domar Desko. I odmah je izdao nalog da privedu i Deska. Inspektori odlaze na naznačenu adresu i tamo su zatekli domara Deska. Domar Desko je tada sedeo, ručao sa svojom porodicom, ušla je policija, uradili su pretres i u kući ovog čoveka pronalaze još nekoliko telefona koji nisu pripadali nikom od članova Deskove porodice. Tu je bio jedan telefon koji je isto bio interesantan inspektorima policije i bio je neki telefon koji je Desko, kako je sam rekao, koristio ranije pa je odlučio da ga proda. I šta se sada dešava? Sva ta 3 telefona i Deska i njegove telefone naravno koje je koristio i telefone maltene svih članova njegove porodice policija prikuplja i odvoze Deska u gradski SUP u Negotinu. Čim je Desko došao tamo, istražni sudija uzima izjavu od njega, pita, dobro, Desko, jesi li ti prodao telefon ovom gospodinu jutros? Kaže da. Odakle ti taj telefon i odakle ti ovi telefoni? Kaže, telefon koji sam prodao jutros profi, dao mi je moj kum koji se zove Živojin Mihajlović. I on je trenutno u svom selu, pošto mi je rekao da ide kod njegovih kući, treba tamo nekom komšiji da popravlja struju. Inače, on je električar i živi u Brestovcu. Policija je znala naravno o kome se radi, jer Živojin Mihajlović je stari znanac negotinske policije. A Brestovac se nalazi 16 km od Negotina. I policija je odmah otišla do Brestovca i tamo je uhapsila Živojina Mihajlovića. Priveli su ga u SUP i istražni sudija je odmah odredio pritvor do 30 dana i Živojinu Mihajloviću, a takođe i njegovom kumu domaru Desimiru Milosavljeviću. Profesora su pustili. A zašto su ovi telefoni bili interesantni
inspektorima policije. Zapravo jedan od tih telefona pripadao je Danijelu Stojanoviću, momku koji je nestao 11.10.2007. godine u poslepodnevnim časovima. Apsolutno policija nije imala nikakav trag gdje bi mogao da se nalazi Danijel, dok nije profesor iz tehničke škole aktivirao taj telefon. I odmah po signalizaciji, pošto od 11. oktobra traže ovog dečaka koji ima 17 godina i nestao je, odmah kada su vidjeli da je njegov telefon upaljen na lokaciji tehničke škole, krenuli su tamo da vide o čemu se radi. A drugi telefon koji je pronađen u kući Živojina Mihajlovića pripadao je njegovoj mami, Branislavi Stojanović. A ko je zapravo bila Branislava Stojanović? Branislava Stojanović je rođena u Negotinu 1967. godine i sa roditeljima je živela u selu Brestovac. Završila je osnovnu i srednju školu i odmah posle završene srednje škole ova devojka se udaje za jednog mladića iz njenog sela, zapravo iz neposrednog komšiluka, za dečka koji živi 20 metara od njene kuće. Ona je u braku sa ovim čovekom, koga je jako volela, dobila sina i dali su mu ime Danijel. Međutim, kako to sve biva, ti brakovi koji su u neposrednom komšiluku u selu, oni nekada znaju da budu jako uspešni, ali neretko dolazi do raznoraznih svađa, zato što najverovatnije uticaj te ovih roditelja, te onih roditelja i obično se nekako ne održe ti brakovi, nažalost. I ovde je to bio slučaj. Sada, da li su se roditelji nešto mešali, da li je bio neki drugi razlog, mi to sada ne znamo. Međutim, ovaj brak nije opstao i Branislava je sa svojim detetom Danijelom prešla da živi u kuću svojih roditelja. Moram da objasnim ovako, oni žive u jednoj ulici u tom selu. Ovde je kuća Branislave i njenih roditelja, pa onda ide još jedna kuća između njih i odmah sledeća kuća je kuća njenog bivšeg supruga i naravno svekra i svekrave. Ono što je interesantno, i jedni i drugi se prezivaju Stojanović. To je jako bitno, ali to što imaju isto prezime ne znači da su neki bliži ili dalji rođaci. To je samo splet okolnosti. Šta se dešava dalje? Branislava je sa svojim sinom, kada je pošao u srednju školu, odlučila da pređe i da živi u Negotin. Radila je na odeljenju za dijalizu u Negotinskoj bolnici kao servirka i kao spremačica. Po dolasku u Negotin, kako bi njen sin išao u srednju školu, upisao je srednju tehničku školu, ona iznajmljuje stan. I taj stan se nalazio u sklopu dvorišta i kuće u kojoj su živeli i vlasnici. I faktički su napravili onako jednu komunikaciju između sebe kao da su malte ne porodica. Sada, vikendom bi Branislava sa svojim sinom Danijelom išla do Brestovca kako bi obišla svoje roditelje. Danijel je prilikom tih vikenda provodio veliki deo vremena sa svojim ocem i sa babom i dedom po ocu. U celom Brestovcu svi govore da je Danijel bio izuzetno dobro dete, da je bio jako lepo vaspitan, da je bio lep dečko, da je kulturan, da je bio dobar đak. Danijel je govorio svojoj babi i dedi, govorio svome ocu da jedva čeka kraj školske godine kako bi išao na ekskurziju koju idu maturanti u završnoj godini i jedva je čekao da ode u inostranstvo i da vidi kako se tamo živi, jer čuje razne priče. A obično u tom periodu maturanti su išli na te završne mature ili za Grčku ili za Mađarsku. I tako prilikom jednog od tih dolazaka Danijel je bio svedok jednog nemilog događaja. Naime, njihov neposredni komšija, koji je inače električar i koji se zove Živojin Mihajlović, opljačkao je kuću od njegovog dede i odneo 12.500 eura. To je Danijel video i bio je svedok tog nemilog događaja. I kasnije na sudu je Živojin Mihajlović osuđen na 2 godine zatvora, međutim apelacija mu je to smanjila na godinu dana. I on je bio godinu dana u zatvoru zbog toga. Sada, ko je u stvari taj njihov komšija Živojin Mihajlović?
Živojin Mihajlović je u tom kraju bio poznati električar. E sada, da li je on bio od najranije mladosti i kriminogen? Da li je on i ranije pljačkao tako po kućama? Možda mu je taj električarski zanat zapravo bio samo alibi kako bi upoznao bogate kuće i kako bi ih opljačkao. Jer ni jedan takav kriminogeni akt ne može da se izvrši ako nije odtipovan. I sada najverovatnije da je Živojin Mihajlović bio nekim mangupima tiper kako da se pljačkaju i koje kuće u okolini Negotina. Ali ono što je neobično, ako je ovaj čovek kriminogen i kako da kažem, ako je iz te branše lopova, bez obzira što je zapravo električar, jako je čudno da se odlučio da pljačka kuću svoga prvog komšije. To je prosto neverovatno. Jer policija kada dođe i kada počne istragu, počinje od komšiluka. Pita znači ko je bio, da li je tu neko bio od majstora, da li ste nešto popravljali, da li vam je dolazio ovaj ili onaj u kuću i svašta nešto. I sada deda od Danijela rekao je, moj unuk Danijel je video naše komšiju Živojina koji je bio pozvan nešto da popravi tu kod nas u kući, video je Živojina kako je izašao iz mog dnevnog boravka i kako je nosio veliku plavu kovertu. A ja sam u toj koverti držao novac. I bilo je tačno 12.330 eura. Rekao je čak u kojima poenima. Policija je naravno privela Živojina Mihajlovića, on nije priznao da je to uradio. Na kraju, posle dužeg suđenja i posle svedočenja malog Danijela, sud je poverovao Danijelu i osudio je prvo Živojina Mihajlovića na 2 godine zatvora, a kasnije je apelacija tu kaznu smanjila na 1 godinu dana. I tu kaznu zatvora je Živojin i odležao. E sada, ono što je jako interesantno, ja ne znam da li je policija pronašla taj novac koji je Živojin opljačkao, ili je možda taj novac negde sakrio, ili je možda dao taj novac nekome na čuvanje, u koga je imao recimo neko veliko poverenje. S obzirom da je i on bio razveden, postavlja se pitanje da li je možda imao ljubavnicu. Ne mora tu iz sela, možda iz nekog drugog sela. I možda je dao svojoj ljubavnici recimo novac na čuvanje. I u slučaju ako ga uhapse, da ga ista i izdržava, u smislu da mu šalje za kantinu i za svašta nešto. I sada tu me čudi, Živojin je imao i pištolj, koji je imao na regularnu dozvolu. Kako posle krađe koju je obavio u komšiluku, policija njemu nije oduzela taj pištolj. To je baš onako interesantno i čudno. I sada dok je trajalo to suđenje, dok je Danijel svedočio, nekoliko puta je Živojin njemu onako poslao neke preteće poglede. Barem je to tako protumačio i advokat, a i tužilac. Čak ga je pitao da li ti imaš nešto protiv svedoka u smislu neke velike mržnje ili tako nešto. Upozorili su ga čak i da mu nešto slučajno ne padne na pamet, jer će sud sve to uzeti u obzir. Znači ako uputi neku pretnju, psovku ili tako nešto. To bi u Americi ili u nekim drugim zemljama sasvim drugačije teklo to suđenje. Sud bi zaštitio identitet tog svedoka, baš zato što se radi o maloletnoj osobi. Znači svedočio bi putem video linka, njegovo lice bi bilo onako zamagljeno, a glas promenjen. Tako da sud i porota čuju šta govori svedok, a da ga onaj koji je okrivljen ne može prepoznati. Međutim, da li je prilikom te pljačke i Živojin video Danijela, to baš sa sigurnošću ne mogu da tvrdim, ali najverovatnije da jeste. Možda bi ga i prepoznao. Pljačka se nije desila u Njujorku, nego se desila u Brestovcu, koji ima samo par stotina stanovnika. I oni se tamo svi znaju. I ne znam šta reći, ali otišao je Živojin na izdržavanje zatvorske kazne, izdržao je on tu kaznu i izašao je. Šta se sa tim novcem desilo, ja stvarno ne znam. Da li je policija možda prilikom pretresa pronašla taj novac pa ga je vratila Danijelovom dedi, to je samo znao Živojin i sud. Nigde se ne spominje to. Bilo kako bilo, prošlo je tih 1 godinu dana i Živojin se našao na slobodi.
on je nastavio da se bavi elektropopravkama, pošto je bio dobar električar. Išao je sada, znači, da radi svuda gde ga pozovu, izašao je tek iz zatvora, ne bira posao, svako koga pozove ide, uvodi struju. I sada, ono što je najčudnije, zovu ga, znači, ljudi po raznoraznim preporukama, međutim, zove ga i Branislava u stan gde živi, znači, u Negotinu sa svojim sinom Danijelom. Zato što joj se pokvario frižider. Sad ja ovde moram da se zapitam, prosto onako sa čuđenjem, pored toliko dobrih majstora u Negotinu, zašto je ona zvala baš njega? Zašto nije zvala nekog Peru, Miku ili ko zna već koga, nego baš Žiku, jer Živojina su zvali Žika? Da li majstor Žika je toliko dobar majstor pa je na ovu prelepu ženu ostavio neki utisak dok je popravljao nešto tamo po komšiluku? Ja stvarno ne znam. Koja bi normalna majka to uradila? Da li je ono poslala i sina da donese majstoru pivo dok popravlja frižider? Ne bi me začudilo. Možda su se prilikom te popravke frižidera zapravo Žika i Daki sprijateljili. Možda je to bila ideja Branislave, da ona na neki način pomiri Žiku i njenog sina Dakija. A da budem iskren, to me tek dovodi do ludila, jer opljačkao je kuću moga bivšeg supruga u mom neposrednom komšiluku. I da li je u tom trenutku Branislava razmišljala da će možda dete kada ode da obiđe oca i svoga dedu, da kaže svom dedi, bio je majstor Žika i popravio nam je frižider? Mogu da zamislim kako bi čovek reagovao. Prosto bi eksplodirao, rekao bi, dobro jeste proverili po fiokama da vam nije marno nešto što je vredno. Snaj nakit, tvoj satić ili možda novaca koji imate. Jer dok sam spremao ovu priču, ja sam pročitao tamo da su komšije iz Brestovca znale da je ova štedljiva žena, zapravo Branislava, uštedela ni manje ni više nego 7.000 eura. I da je ona taj novac držala u svom stanu u Negotinu. Ja se sad prosto pitam otkud su to mogle komšije da znaju. Svako normalan koji ima novac štedi pre svega u bankama. Meni je razumljivo da se zna ko šta jede u komšiluku, ali možda su u tom selu toliko bliski da se zna i ko koliko novca drži, recimo, u određenom šteku i na određenom mestu. Mislim, stvarno mi je suluda priča, znate šta, ušparala sam 7.000 eura i čuvam ih kući jer nemam poverenje u ove banke, jer možda opet sutra neko klepi kompletnu ušteđevinu i ode negde, mislim, na neko ostrvo tipa Mauricijus, Kipar i da ne nabrajam gde. I sada mogu da zamislim ako ti stanovnici Brestovca javno tamo u prodavnici ili kada idu da kafenišu kod nekog u komšiluku pričaju ko koliko ima para, mislim, šta se dešava? Pa to je pravi raj za jednog majstor Žiku dok ide da popravlja struju po selu. Jer kao što vidimo, on se ne libi ni da pljačka prvog komšiju. Sada, da li je Branislava pozvala majstor Žiku da on popravi njen frižider ili postoji neka sasvim druga mogućnost o kojoj niko nije ni razmišljao? Branislava je radila u bolnici na odeljenju za dijalizu. To odeljenje ima puno prometa te destilovane vode koja se daje bolesnicima i ima puno onih kanistera od 5 litara koji su jako popularni kod ovih ljudi koji imaju velike vinograde, jer im služe za prodaju vina, domaćeg vina. Kada im neko dođe da kupi 5 ili 10 litara, oni u te kanistere sipaju vino. Sada, jedan od ljudi koji je dolazio da uzima te kanistere bio je zapravo Desimir, onaj Desko koji je domar u školi. Desimir u selu Smedovcu, tamo gde je rođen, ima veliki vinograd i on je zbog toga uzimao te kanistere. Kada bi išao kući, on bi nosio svojim rođacima, a naravno bili su potrebni i njemu radi prodaje. I kanistere mu je obezbeđivala upravo Branislava. Da li se baš desilo kad je Branislavi crko frižider da se ona požalila Desimiru, da je rekla, Desko, jel imaš nekog majstora? I on je rekao, kako da ne, pa moj kum je najbolji majstor. Možda ona u tom trenutku nije ni znala ko je zapravo kum Deskov. I ona je možda rekla, pa daj pozovi ga i neka dođe na ovu adresu da mi to završi. I sada možda se zapravo
majstor Žika uputio po preporuci svoga kuma da ode na tu i tu adresu, i kada je ušao u dvorište, video svoju komšinicu iz sela, nema vraćanja. I tu su se možda i pomirili. Ko zna, a možda se i nisu baš pomirili. Jer kada je završio popravku frižidera i kada je majstor Žika krenuo kući, zaustavila ga je gazdarica od kuće i zamolila ga je: majstore, da li možete da popravite nešto u mom kupatilu? A on je rekao onako, misli, što je malo neobično za majstore, čak onako ljut. Rekao je: ne, ja nemam vremena, sada moram da idem. I otišao je, a nije ni rekao: doći ću sutra da to završim, ili recimo preko sutra. Mislim, ne ide mi to u glavu uopšte. Sada, kako kaže gazdarica te kuće, ona je majstor Žiku posle ove intervencije oko frižidera videla još jednom ili možda čak i 2 puta da je dolazio nešto da popravlja. Ali nikada nije pitao da li je gazdarica popravila to što je imala u svom kupatilu. Što znači da ga je sada ovog puta zvala Branislava. Ajde, prvi put možda je bilo slučajno, ali drugi put i treći put ne može. I po tim pozivima ispada kao da su se pomirili. Zašto je dolazio drugi i treći put? Možda je on nekada, ako bi nešto tako trebalo Branislavi, i dovezao iz sela za nju. A s obzirom, kao što sam rekao, da možda u ovom Brestovcu svi pričaju jednim drugima koliko imaju love, možda je i majstor Žika znao da sada Branislava ima pare u svojoj kući i možda je zbog toga dolazio. U smislu, dođe i kaže: došao sam da proverim da li ti i dalje radi frižider, mislim, ti si ipak moja prva komšinica. Ne znam, sve mi je to malo onako čudno. I da li je nekada Žika, majstor Žika, rekao Danijelu Daki: da li si raspoložen da odemo tu do kafića da popiješ sok ili možda pojedeš neki kolač ili tako nešto? Mislim, apsolutno ne mogu da shvatim ponašanje jednog bivšeg osuđenika koji se sretne sa svojim krunskim svedokom. To je malo onako napeto za normalne ljude i za neku normalnu situaciju. Ja ne znam kako su sada majstor Žiku doživljavali u Brestovcu drugi ljudi, kada znaju da je on opljačkao svog prvog komšiju i da je zbog toga odgovarao. Da li su oni u njega imali poverenja da ga pozovu da im on nešto popravi? Ako su imali, svaka čast. I sada u tim posetama i pričanjima oko škole i oko svega, najverovatnije je da je spomenuta i ekskurzija. I majstor Žika je znao da je Daki trebao da ide sredinom oktobra na matursku ekskurziju u inostranstvu. Priča se i ona famozna priča da je vredna i štedljiva Branislava skupila ni manje ni više nego negde oko 7.000 eura kako bi imala da da kaparu za kupovinu nekog stančića ili kućice u Negotinu. I najverovatnije je da je lukavi majstor Žika čuo i taj deo priče i sigurno je došao na neku ideju kako da dođe kod Branislave i da pokuša da je iskoristi, kako bi došao do tog novca. Jer majstor Žika je u tom periodu imao velike probleme. On je naime pozajmio neki novac od poznatog zelenaša iz Negotina. Najverovatnije je to bilo 1000 eura, ali za neko određeno vreme to je skočilo na 3000 evra. I sigurno su ga zelenaši pritisli. I počeo je sada da kopa na sve moguće načine kako da dođe do nekog novca. I pretpostavljam da je lukavi Žika rekao: Brankice, čujem da hoćeš da kupiš kuću, imam jednu gospođu koja je onako već u godinama, starija je i želi da proda svoju nekretninu ovde u gradu nekoj samohranoj majci. Ja sam kod nje radio sve instalacije i kuća je kao šibica. I možemo da odemo kod nje ovih dana, da joj daš kaparu, a kada se budete dogovorili, ona će doći da ti pokaže kuću i ubeđen sam da će ti to dati da plaćaš ono u ratama. Sigurno će da te pomognu i tvoji, na kraju krajeva, najverovatnije da imaju i oni neku ušteđevinu. Ko zna šta je razmišljala, ali očigledno sve što je razmišljala je veoma naivno. I osvanuo je i 10. oktobar 2007. godine, Brankica je radila prvu smenu i došla je kući. Videla ju je gazdarica kada je došla s posla, ona se uredno javila, ušla je u kuću, dogovorile su se da predveče popiju zajedno čaj, da pričaju o nekim stvarima
i tome slično. Jer gazdarica se interesovala da kupi neku količinu sira iz Brestovca, zato što je volela taj brestovački sir. I znala je da će Brankica ići kući za vikend i htjela da naruči par kilograma sira. Ništa, mislim, čudno. Sada, u jednom trenutku, baš kad se spremala da pozove Brankicu kod nje kući, videla je Brankicu kako izlazi iz kuće. U ruci je držala samo mobilni telefon. Nije imala ni jaknu, ni tašnu. I ona je rekla ovako: Brankice, jel ideš do prodavnice? Kaže: ne, moram nešto da odem hitno do posla i odmah se vraćam. Prosto mi je sada neshvatljivo, idem do posla, mada gazdarica je rekla: dobro, lepo je vreme, onako sama sebi je to rekla. Ide tu do posla, to je samo 100 i kusur metara od kuće, nije to daleko, mislim, ništa čudno. Međutim, šta radi Brankica? Ona ne samo što ništa nije ponela, ona najverovatnije da ništa nije ni razmišljala. Ona je otišla i našla se ni manje ni više nego sa majstor Žikom. Sela je kod njega u auto i od tog trenutka joj se gubi svaki trag. Te večeri njen sin Danijel postaje veoma zabrinut jer njegove majke nema. Raspituje se kod gazdarice da li je videla njegovu mamu. Ona kaže: pa da, videla sam je pre nekoliko časova, otišla je do bolnice kako bi nešto završila. Izašla je, mislim, onako obučena kao da će se vratiti za 5 minuta. Nemoj da brineš, sigurno je svratila kod neke svoje koleginice s posla. I Daki je tako čekajući mamu i zaspao. Ujutru kada je ustao, spavao je svega nekoliko časova, bio je jako umoran i otišao je u školu. Tamo su deca u školi primetila da sa njim nešto nije u redu, da je zabrinut i da je jako umoran. Na pitanje njegovog najboljeg druga zašto je tako umoran, on kaže tom svom najboljem drugu: ja sam sinoć putovao puno po Srbiji. Mislim, da je mene i tako rekao moj najbolji drug, ja bih ga pitao: pa u kojim si to gradovima bio i sa kim si bio? Mislim, mladi momci od 17 godina, oni između sebe imaju to poverenje, a i veliku znatiželju, da kada im se tako nešto kaže, da ispitaju: a gdje si to sve bio? Jer odlazak bilo gde iz Negotina za njih je avantura. Nije on ništa dalje pitao, prošla je nastava i negde posle podneva, kada se završila nastava, Daki dolazi u stan. Na njegovo opšte razočarenje video je da su vrata zaključana upravo onako kako ih je jutros ostavio. Ulazi i ponovo zove majku, pokušava da je dobije po ko zna koji put na mobilni telefon. Međutim, njen telefon je isključen i dalje. I sada, dok on čeka majku i dok razmišlja da li da pozove oca, ja ne znam zašto nije pozvao oca, da kaže da mame nema, da li da ga pita za savet da li treba da pozove policiju ili da nešto nekog pita da ga posavetuje. Ne znam kako gazdaricu nije pitao da li se pojavljivala mama. Ne mogu da shvatim ni ponašanje ovog dečaka koji ima 17 godina. I dok on tako razmišlja da li će se mama pojaviti ili ne, zvoni mu telefon. Nepoznati broj. On se javlja, sa druge strane telefona je neki muški glas, možda mu je bio i poznat. On mu kaže: ajde da se nađemo tu i tu, idemo na piće pa te vodim kod mame. Mislim, pretpostavljam da je to rekao. I sada naivni dečko od 17 godina izlazi, opet sreće svoju gazdaricu, kaže ide da se nađe sa nekim muškarcem. I otišao je. I od tada ga više niko nije video. Prošlo je nekoliko dana i iz sela dolazi Dakijev otac, odnosno Branislavin bivši muž, da vidi zašto se njegovo dete ne javlja na telefon i da li dolaze za vikend kući ili ne. Ne zna šta se dešava. Ne može da dobije ni svoju suprugu. Zvao je i bolnicu. U bolnici su rekli da se Branislava nekoliko dana nije pojavljivala na poslu. A vrhunac šoka i straha za oca nastaje kada je otišao do škole, jer tamo su mu rekli da već nekoliko dana Danijela nema u školi. I odmah je čovjek pozvao policiju, otišao je zapravo i on posle poziva u samu policijsku stanicu u Negotinu i daje prijavu o nestanku njegove supruge
Branislave stare 40 godina i njegovog sina Danijela Stojanovića starog 17 godina. Daje njihove slike i policija, naravno pošto je od datuma nestanka prošlo više od 48 sati, odmah je izdala poternicu za ovim licima. Obaveštene su sve policijske stanice u Srbiji, granični prelazi i policija se dala u potragu. Takođe su stavili na prismotru i njihove telefone. Pošto su bili isključeni, oni su po brojevima telefona stavili lovce kako bi se u datom trenutku, ako se slučajno neki od tih telefona uključi na bilo kojoj lokaciji, odmah aktivirao sistem i oni bi odredili gde se nalazi zapravo određeni telefon koji je koristio taj i taj broj. U tom iščekivanju gde se nalaze majka i sin, počeo je da se brine ceo grad. Ne samo njihov rodni Brestovac, nego ceo Negotin. Počeli su svi da se brinu u školi, a bogami zabrinuli su se i svi u bolnici gde Branislava radi. I ceo grad je tražio majku i sina. Ne samo policija, nego svi Negotinci su bili na neki način angažovani u smislu da li je neko nešto čuo i da li se negde nešto priča. Kako bi odmah neko saznanje prijavili inspektorima Borskog SUP-a, koji se dao u potragu za majkom i sinom. I Branislavina porodica, a i porodica njenog muža, bile su u velikom problemu. Pitali su i oni sve prijatelje da li slučajno nešto znaju, da li se nešto priča, da li je Branislava možda imala neku ljubavnu vezu, pa je možda pobegla sa detetom i ona sa svojim tim prijateljem možda za Bosnu ili za Crnu Goru ili možda za Beograd. I čak su u jednom trenutku rekli daj Bože da je tako nešto, jer nisu imali nikakvo rešenje ove zagonetke i misterije gde su mogli da nestanu, kao da su propali u zemlju. I nikakvog traga nije bilo do 29. oktobra. 29. oktobra uključio se Dakijev telefon. I odmah je policija otišla u onu školu i privela profesora. Ubrzo posle toga uhapšeni su i Živojin Mihajlović i domar, odnosno ložač te škole, Desimir. I klupko je počelo da se odmotava. Međutim, opet je tu nastao jedan čvor. Nikako da se razveže. Išli su policajci sa istragom u krug i vrate se na isto mesto. Ova dvojica pričaju svoje priče. Desimir priča kako je on od svog kuma Žike uzeo telefone kako bi ih preprodao, jer mu je Žika dugovao neke sitne pare. Međutim, tada u tom trenutku u policijsku stanicu došao je i jedan operativac, policajac, koji je čuo u jednoj kafani koja se zove Hajduk Veljko u Negotinu, da se priča kako je majstor Žika jednom zelenašu upravo 22. oktobra vratio 3000 eura. I oni su priveli tog zelenaša na informativni razgovor i on je to potvrdio. I taj zelenaš je njima rekao, jeste, on mi je 12.10. vratio 3000 evra. Znači 2 dana posle Branislavinog nestanka i 2 dana posle Danijelovog nestanka. I ovi su rekli, dobro, znamo da ti je dugovao 3000 evra, mislim, ko zna sa kojim zelenaškim kamatama, sigurno si mu i pretio kako ćeš da mu zavrneš uši, nos ili ko zna šta, i sigurno je on išao na tu priču kako bi došao do love, ko zna šta je on uradio, možda je opljačkao menjačnicu ili svašta nešto. E sada, pošto je nestala Branislava i njen sin, policija je uradila i pretres njenog stana. I tamo su zaista, po pričama nekih medija, a i nekih ljudi koji su navodno o svemu informisani u Negotinu, policija je navodno pronašla 4000 evra. Znači da je Branislava stvarno imala 7000 evra. I ako se doda sada da je majstor Žika vratio zelenaški dug od 3000 evra, dolazimo do one misteriozne cifre
od 7.000 evra, koje je iz samo njoj znanih razloga Branislava čuvala u svom stanu, a ne na bankovnom računu. Prosto neverovatna priča. Došli smo i do toga da je majstor Žika na neki način, prevarom ili ne, pozajmio novac od Branislave. On kaže da sa njenim nestankom nema nikakve veze, da nije ni pozajmio novac od nje, da je on imao neke svoje pare i da je radeći došao do neke ušteđevine i da je tako vratio dug koji je dugovao. To se slučajno poklopilo samo 2 dana posle nestanka Branislave i njenog sina. I potraga za majkom i sinom trajala je svakodnevno. Došla je operativa iz Beograda. Radilo se maltene po svim linijama. Tražili su, ali nisu imali nikakvo rešenje. Neki su čak počeli i neku priču da je najverovatnije Žika prodao majku i sina u belo roblje, da je imao sigurno neku vezu dok je robijao oni godinu dana, da je se tu sigurno sprijateljio sa nekim trgovcima belog roblja i da je preko Bugarske ili Rumunije ovu nesrećnu ženu i sina prodao, u smislu da li za organe ili za tako nešto, nekoj mafiji koja se time bavi. I policija je ispitivala Žiku i u tom pravcu. Išao je i na poligraf. Međutim, ništa. Nisu imali nikakvo rešenje za ovu misteriju. Dok je Žika bio u pritvoru, policija je obavila i pretres njegove kuće u Brestovcu. I tamo su naravno oduzeli njegov pištolj koji je on imao na dozvolu, a takođe su pronašli i jedan ašov koji je bio sumnjiv zato što je na njemu imao tragove sveže zemlje. I to su sve stavili u neke kese i odneli su, znači, na veštačenje. Sve je to trajalo punih 5 meseci. I 12. marta 2008. godine jedna grupa lovaca na lokaciji između sela Sikole i Salaša, pored jedne močvare gde ima puno tih ptica i naravno lisica, tada je u tom periodu ta grupa lovaca lovila lisice i druge štetočine. I sada su kerovi tih lovaca nešto nanjušili u zemlji. Počeli su da njuškaju, da laju i da kopaju. I lovci su odmah došli, znali su da se nešto tu nalazi, počeli su da kopaju i ubrzo su otkopali leš u raspadanju. Dosta je bio oštećen i odmah onako uplašeni, mobilnim telefonom su pozvali policiju. Policija je odmah došla, počeo je da se radi, znači, uviđaj, ustanovili su da je tu najverovatnije došlo i do ubistva na samoj toj lokaciji, da je posle iskopana ne tako velika rupa, najverovatnije neko ko je zakopao taj leš pretpostavljao je da nikada niko neće tu da ga ni traži, niti će biti pronađen. Međutim, policija je odmah po otisku prstiju pretpostavljala da se radi o mladiću koji se traži. Zapravo bili su sigurni, jer ovaj dečko je izvadio, kao što sam rekao, i pasoš radi putovanja u inostranstvo, a imao je i ličnu kartu. I bio je njegov otisak papilarnih linija u policijskoj stanici u Negotinu. Na obdukciji je utvrđeno da je ovaj mladić ubijen sa 2 metka, ali je imao 3 rane. Imao je jednu ulaznu ranu na grudima, bez izlazne, imao je ulaznu ranu na desnoj slepočnici i izlaznu ranu na levoj. Naravno, prilikom obdukcije uzet mu je i DNK i poslat je na veštačenje. Pozvan je i njegov otac, koji je trebao da prepozna leš, međutim, s obzirom da je lice jako bilo stradalo usled tih procesa raspadanja, on nije bio siguran i rekao je da ne može sa sigurnošću da tvrdi da se radi o njegovom sinu Danijelu. Policija je već bila sigurna da je u pitanju Danijel, zato što je po otisku papilarnih linija ustanovila da je 99% zapravo taj mladić u pitanju, ali su čekali i izveštaj DNK analize. U iščekivanju izveštaja DNK analize porodici Danijelovoj i od strane, znači, roditelja, a i majke, bili su zaista dugi dani, a još duže noći. Brinuli su se i nisu želeli da veruju da je to Danijel.
Živeli su u nadi da će se njihova ćerka, odnosno snaja i unuk javiti negde iz inostranstva. Međutim, ubrzo posle nepunih 20 dana stigao je izveštaj DNK analize i ustanovljeno je da se radi o Danijelu Stojanoviću, koji je nestao 11. oktobra 2007. godine. 5 meseci je trajala misterija oko nestanka mladog Danijela i potraga za ovim mladićem. Ovaj mladić je sahranjen u porodičnoj grobnici u Brestovcu. Ali od njegove majke nije bilo ni traga ni glasa. Takođe je policija potvrdila da je pronađen i DNK trag nastradalog mladića u Žikinom automobilu. A isto je stigao i balistički izveštaj sa instituta koji je potvrđivao da je mladić ubijen zapravo iz Žikinog pištolja. Žika je, koji je već bio uhapšen, protiv njega je podignuta optužnica za dvostruko teško ubistvo iz koristoljublja po članu 114. Počelo je i suđenje. Takođe se pojavila još jedna svedokinja koja je tvrdila da je taj isti majstor Žika i njoj nudio taj stan koji vredi, verovali ili ne, samo 7.000 eura, ali da je tražio 3.000 evra kaparu. Tako da je sada policija skockala zapravo mozaik, da je najverovatnije nesrećna Branislava nasela na Žikinu priču zato što mu je ipak verovala jer ga zna od samog rođenja. On je iz njenog neposrednog komšiluka i mislila je da od njega njoj ne preti nikakva opasnost. Ni njoj, a ponajmanje njenom detetu. Međutim, zar je zaboravila da je ovaj čovek razbojnik i da je zbog toga robijao godinu dana i da je njen sin bio zapravo krunski svedok tog krivičnog dela pljačke. I na suđenju Žika ništa nije priznavao. Nije on priznao ni da je uzeo novac, nije priznao ni da je ubio majku, još manje Dakija. Govorio je da on nema nikakve veze niti sa dvostrukim ubistvom, niti sa uzimanjem novca. Da svedokinja koja je došla tu da priča sada tu priču kako je i njoj nudio stan, izmišlja i da njemu sve montira policija. 2 godine je trajalo Žikino suđenje i izrečena je presuda protiv Žike. On je osuđen prvostepeno na 40 godina zatvora, a kasnije mu je i apelacija u Beogradu potvrdila ovu presudu i Žika se nalazi na izdržavanju 40-godišnje robije zbog dvostrukog ubistva u KPZ-u Zabela u Požarevcu. Dok njegov kum Desko, on je zbog prikrivanja telefona iz krivičnog dela dobio 6 meseci zatvora. I to mu je taman uklopljeno u ono vreme dok je bio pod istragom. Naime, on je za sve ovo krivio svoga kuma domara Deska i govorio je da je on zao čovek i da se bavi raznim prljavim poslovima. Čak ga je nazvao i glavnim makroom u tom delu Srbije. Ja ne znam koji se domar bavi ovom vrstom zanata. Ili si makro, ili si ložač u osnovnoj školi. Kao u fazonu sada radim sa decom, samo da ubacim što više uglja da se ne ugasi peć, pa idem da proverim tamo do kupleraja šta mi rade devojke. Mislim, da li je to vama normalno? On je tvrdio da je taj čovek sve njemu lično namestio i govorio je kako njega pokriva velika mafija. I ne samo ona iz kriminogene hobotnice, nego i ona iz političke hobotnice. Šta je sve Žika hteo po tim da kaže, to je sve zapravo opisao i jedan poznati časopis koji se bavi tim nekim aferama. Tamo je Žika iz zatvora pisao pisma raznim novinarima. I šta se sad zapravo dešava? On kaže, pa zar je moguće da se telefoni kreću bez svojih vlasnika po Srbiji? Šta je u ovoj priči interesantno? Upravo tu gde on kaže da je registrovan njegov telefon kada je nestala Branislava, upravo na tom mestu gde pokriva bazna stanica Salaš, pronađen je mali Danijel, koji je nestao dan kasnije. Ali, Bože moj, nigde nije u izveštaju policije ili suda rečeno da je ovo što piše sada Žika
raznim tim novinama, zapravo signal od 10. možda od 11. kada je zakopao Danijela, jer je i na onom ašovu koji je pronađen u Žikinoj garaži zapravo ista zemlja koja se nalazi i u ovoj močvari između sela Sikole i Salaša. Tako da pokušava da izbaroniše i sud. I Žika je sve objasnio, ali nije znao da objasni sudu šta je zapravo on radio tada u selu Salaš kod Zaječara. To nije znao da objasni. To nije baš tako blizu Negotina. Morao da ima neki razlog, jer on tamo popravljao struju po nekim barama u okolini sela Salaš. Zašto nije rekao bio sam kod tog i tog čoveka i popravljao mu bojler ili nešto, sijalicu ili bilo šta. Nije znao da objasni. Tako da u tim pisanjima i objašnjenjima kako je on nevin, on se sve više upletao kao pile u kučinu. Međutim, šta god da je pisao, sud je imao jasne dokaze. Danijel Stojanović je ubijen iz njegovog pištolja koji je imao na dozvolu. I taj isti pištolj prilikom pretresa pronađen je u njegovom stanu. I na tom istom pištolju su bili Žikini otisci, a ne Deskovi. Ajde neka objasni ko je onda iz njegovog pištolja ubio 17-godišnjeg Danijela. Sud možda nekada greši, ali u ovom slučaju imao je krunske dokaze. Na kraju krajeva, od Žike se odrekla i njegova rođena majka. Ona je rekla, ako je ovo uradio moj sin, njega treba ubiti. A majke su vrlo često u pravu. Sada, opet moram da se vratim na misteriju gde je zapravo telo nestale Branislave. Ono nije pronađeno. A ova žena zaslužuje da bude dostojno sahranjena. Ja ne znam Žika sada šta glumi. On je već osuđen za dvostruko ubistvo. On ne može više da dobije sada preko one kazne od 40 godina, 40 godina i 1 dan. Žika može samo priznanjem da ublaži teret greha koji leži na njegovoj duši, tako što će priznati i reći gde je telo nestale Branislave. I da kaže ona je tu i tu. Na kraju krajeva ona ne može biti vraćena živa svojim roditeljima, ali je zaslužila da bude sahranjena kao svako ljudsko biće. I ovo što je uradio ovaj čovek, majstor Žika, u svom komšiluku, to je velika, velika monstruoznost. Da li je to uradio iz osvete ili iz koristoljublja, to samo on zna. Takođe je meni misteriozno što je Branislavin telefon bio uključen u rejonu sela Zlokuće između 4:30 i 5:30 popodne i navodi me na misao i na pretpostavku da je možda tamo negde zakopana ili bačena u neku jamu. A vi ako imate neku ideju gde bi moglo da se nalazi telo nesrećne Branislave, ja bih vas molio da mi to napišete u vašim komentarima. A posebno apelujem na građane grada Negotina, pogotovo na ljude iz sela Brestovca, kao i iz sela Zlokuće. To su ljudi koji se svakog dana viđaju bar na pijaci u Negotinu. I ne postoji tajna u zemlji Srbiji koja ne postane javna. Zato, molim vas, ako znate neku tajnu koja bi možda ukazala ili dovela do mesta gde se nalazi telo ove nesrećne žene, napišite u vašim komentarima. Jer zaista želim da jednim zajedničkim trudom i jednim zajedničkim radom pronađemo pokojnu Branislavu. A vama, dragi prijatelji, dajem savet da nikako ne ulazite u nikakve poslove, niti prijateljske ili bilo kakve veze sa čovekom koji je pokazao zlo prema vašoj porodici ili prema vašem detetu, ne daj Bože. Ali pošto nikada ne osuđujem žrtve, neću ni sada u ovoj mojoj emisiji. Ali zaista vas molim, dragi prijatelji, budite jako oprezni prema ljudima koji su jednom bili nasilni
ili neprijateljski raspoloženi prema vama. Jer pas koji je ujeo jednom, uješće ponovo. Tu nema pardona. Možemo mi da volimo životinje koliko god hoćemo, ali jednostavno postoje besni psi. A ovaj čovek je zapravo bio besan pas. I na najmonstruozniji način je ubio ovo dete i to je dokazano. A verujem da ćemo pronaći i nesrećnu Branislavu. I ja o ovom slučaju nemam više zaista šta da kažem, osim da vas pozdravljam i da vam želim svako dobro. A mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči.